Имам пријатну част и задовољство да отворим свечану седницу Скупштине Општине Димитровград, на којој ћемо по традицији доделити општинску награду и признања нашим суграѓанима који су својим радом остварили изузетне резултате на промоцији вредности наше општине. У турбулентним временима, као што је ово садашње, морамо пронаћи начин како да омогућимо сваком нашим граѓанину живот достојан човека. Морамо пронаћи праву меру и показати више солидарности. Морамо се вратити култури, традицији и поштеном раду. Конаћном поштовању правих вредности, улагањем у образовање и знање, улажемо у нашу будућност. Још једном користим прилику да пожелим добродошлицу свим присутним гостима, да свима пожелим добро здравје и породичну срећу. Срећна нам слава, драги суграђани!